Najlepši san za mene je definitivno nešto vezano za moje meetupove, za festivale na kojima učestvujem, za neke događaje gde nastupam. Zdravo svima, ja sam Lea Stanković, dobrodošli na Jumbos kanal i danas ćete saznati kako to izgleda jedan dan u mom životu. Ustajem obično u 7 ujutro, pogotovo kada je radni dan u pitanju. U roku od 5 minuta ustanem iz kreveta iz razloga što nekako mislim da je najbolje da se odmah probudim i odmah iskočim iz kreveta i započnem svoj dan. Do 7:30 sam već kompletno spremna što se tiče garderobe, umila sam se, doručkovala sam. Obično se ne šminkam odmah, nego tek kasnije ukoliko imam neka snimanja. Prvo sednem, editujem video, tu je već nekih 8 sati. Nakon što sam editovala video što otprilike traje neka 3 sata, dakle sada smo već došli do 11, sednem, našminkam se, nađem outfit koji bi obukla za taj dan, krenem na snimanje, sada zavisi da li snimam svoj video ili već imam zakazano snimanje sa nekom agencijom, nekim brendom ili nekom kompanijom. Našminkam se nekih otprilike sat vremena, dakle tu je već 12, pola 1, izaberem outfit u tih sat vremena, nakon toga odem na to snimanje, obično u Beogradu ogromna gužva u saobraćaju, tako da stignem do 1 i naravno s obzirom da se parkiram pola sat vremena, na to izgubim najviše vremena, više nego da vožim do samog grada. Kada stignem na to, dakle to otprilike traje nekih možda 2-3 sata, tako da generalno završim do 4 popodne, tada sam iskreno već previše gladna. Onda odem obično na ručak, da li sa tim ljudima sa kojima sam nešto radila ili dođem kući na ručak pa budem sa svojom porodicom, to već dosta zavisi. I nakon toga, s obzirom da znate koliko često sada i pravim i pesme i svašta nešto radim na nekim projektima, dakle tu već bude nekih 5 kada sam završila ručak, dok se odmaram, dakle tih nekih pola sata, nekad je to sat vremena, obično, iskreno ležim na krevetu, vrtim malo na Instagramu, neke slike gledam ili pogledam nečiji video ili se mazim sa koko, to uglavnom baš volim da radim. Tako da nakon toga oko 6 opet krećem iz kuće, idem na čas pevanja ili opet na neki sastanak jer sastanaka nikad dosta i to u principu završim do 8. Zavisi nekada da sam u 8 dosta umorna pa ne želim više nigde da idem i samo dođem kući i otprilike se bacim u krevet i napišem nekoliko novih ideja za videe ili opet editujem nešto, a nekada ukoliko nisam umorna, družim se sa prijateljima, odem kod njih kući ili se opet na kraju dana družim sa Koko. Uglavnom zapravo ne večeram iz razloga što kasnije i ručam i onda obično nisam gladna uveče, mada ima onih dana kada bi najviše jela neku hranu iz Meka ili tako nešto i to je nešto što ono baš kao obožavam i pogotovo kada sam sa prijateljima. I naravno, kada sam, kažem, opet umorna, legnem oko nekih 10 uveče da spavam, dok ima onih dana kada zaista ima baš dosta posla i svašta nešto mora da se pripremi i za naredni dan, tako da ostanem budna gledajući laptop, smišljajući nove planove, nove ideje, kreiranje nekog sadržaja, odgovaranje na mailove i sve to, tako da se to nekada zaista oduži i radim to bukvalno do 2 ujutru. Tu sam već stvarno potpuno premorena, ne osjećam nijedan deo svog tela, tako da se iskreno nekada dešava da apsolutno ništa i ne sanjam. Najlepši san za mene je definitivno nešto vezano za moje meetupove, za festivale na kojima učestvujem, za neke događaje gde nastupam, gde se slikam sa ljudima koji me prate, gde se ti zajedno smijemo, uživamo, to mi je nekako prelepo i to sam baš sanjala par puta. I ljudi, to je bilo sve što se tiče ovog videa, nadam se da vam se dopalo i nadam se da ste uživali u tome da se saznali neke nove stvari o jednom mom prosječnom danu u životu i obavezno se pretplatite na Jumbosov kanal kao i na moj kanal, a ja vas ljubim puno i nadam se da se opet uskoro družimo na ovom kanalu. Ćao!